Nekako sam od uvek znala da ću se baviti nekim svojim poslom. Moj početak rada je bio kad sam imala 18 godina i radila sam u kafiću. I radila sam sa drugaricama i cijela atmosfera i sam rad sa društvom je bio fantastičan. Prosto sam zavolela ugostiteljstvo. Ranije to nije bilo kao danas, potpuno se drugačije radilo. Drugačije su metode bile, čak nije bilo ni espresso aparata, znači kupila se samo domaća kafa. Ali je nekako taj rad sa ljudima, okruženje, kad dođeš u kafić, svi su veseli, raspoloženi, retko kad ćete vidjeti narod u kafiću da je nešto tmuran i ostalo. Znači, kako dođe u kafić je, ako nije bio, kad uđe unutra je raspoložen. E sad, vodeći se time, stvorila se neka ljubav prema ugostiteljstvu, ali život ti tu napravi svašta nešto, pa te dovede gde treba da budeš, kakve god su tvoje želje, bitno je da ih imaš i da radiš na njima, a šta će posle univerzum da ti napravi, to je već njegova stvar. I uvek se desi u većini slučajeva, ako veruješ, da to bude najbolji mogući ishod za tebe. Ja čvrsto verujem u to. Jako je važna podrška porodice u to vreme. Ja sam imala jedno dete, ćerku, i suprug i ja smo razmišljali o tom pravcu da treba da krenemo svoj neki biznis. Onda smo došli na ideju da otvorimo prodavnicu, odnosno ugostiteljsku radnju brze hrane, međutim, ja ostanem trudna s drugim detetom i to je prosto palo u vodu, jer ne bih mogla da izdržim ni tempo rada, ni bilo šta. I onda se rodila ideja kafića, jer ja već imam neko iskustvo u svemu tome, već dugo radim sa ljudima i sam naziv Nobles je prosto prirodno došao iz te neke moje želje da jednog dana imam butik, samo sam ga prenela na kafić. To je bilo 2012. godine, bila sam trudna, kažem, sa drugim detetom, krenula da radim, čini mi se, u 8. mesecu trudnoće. Svih ovih godina, kada sam krenula da se bavim ugostiteljstvom, nisam zanemarivala rad na sebi. Jako sam ulagala u svoju edukaciju, u neformalno obrazovanje. Jedna od tih je obuka za baristu. Tamo su žene koje rade na tome prepoznale moju poslovnu priču i moj entuzijazam i moju hrabrost da se uopšte bavim ovim poslom. Tako da sam 2021. ušla u uži izbor od 24 žena za ženu zmaja te godine i jedina koja se bavila ugostiteljstvom. Na samoj dodeli ostala mi je jedna rečenica onako zabeležena žene, zaboravila sam kako se zove, koja je osvojila te godine Cvet uspeha za ženu zmaja, bavi se proizvodnjom stočne hrane. Bilo je pitanje kako ste prebrodili tu godinu korone, kriznu godinu i ostalo. Odgovor je bio da je nama u našoj zemlji svaka godina krizna. I da ona prosto ne zna kako bi se snašla da je sve savršeno. Tako da smatram da su žene ovde prilično naviknute, obučene, pa čak možda negdje u genima imamo to da stalno se nosimo sa nekom borbom, da stalno guramo napred. Samim tim što smo žene, većina nas ima i porodicu i decu, svoje poslove, sve to nekako treba uskladiti i naučiti dobro žonglirati sa tim stvarima, jer nije ni malo jednostavno da se posvetiš poslu, a svaki posao opstaje onoliko koliko mu fokusa daš, koliko si mu posvećen, bilo koji posao, a isto tako, ako se već žena odluči da ima decu i porodicu, onda je vrlo važno da bude i majka i supruga u toj porodici.
to što sam uspela da svoju decu osposobim da funkcionišu same, da neke situacije u koje dođu reše same, mnogo lakšava posao. I samim tim ja imam više vremena da se posvetim i kafiću, i radu, i osoblju, i usavršavanju, i marketingu, ali to ne znači da je njima uskraćeno to kvalitetno vreme koje provode sa mnom i sa suprugom i da neću biti tu kada one traže. Posvećena sam onome što radim, što imam i stvaram neki svoj svet. To je ono što potenciram u reklamama na Instagramu, taj nobles način pripreme. Jer neke stvari drugačije radim od drugih. To ima veze i sa mnom, a i prosto posao kojim se bavim je vrlo kreativan i bilo bi tužno da se ta kreativnost ne iskoristi. Jer samo kuvanje kafe je svuda isto. Sama priprema, ne znam, šejkova, bilo čega, pa čak i kolača na drugim mestima je isto. A ono što mu daje neku drugačiju notu je lični pečat. I ja se trudim da svoj lični pečat unesem u taj nobles način pripreme. Mislim da to ima veze sa kompletnim Balkanom, gde se još uvek poslovi dele na muške i ženske, a da žene žele da pokažu da mogu da se nose sa mnogo većim stvarima nego što je spremanje ručka i pranje sudova. I slažem se. I smatram da svaka žena ako reši, može da pokrene svoj biznis. Ako dovoljno veruje, ako se dovoljno edukuje za to što želi da radi i ako se dovoljno posveti tom poslu. Bukvalno može sve što poželi. Bitno je da radi na sebi, zašto? Jer će tako da promeni pogled na svet. Promenit će razmišljanje, promenit će uverenja koje je ograničavaju da postigne ono što je zamislila. Samim tim kad to promeni, promenit će se i okolnosti oko nje, koje dovode do toga da krene da nešto radi samostalno.